Chen Jehan i Ye Jehan, drugari u školi, prekrstili su Tinu i Anu. I njima to ne smeta. Šta više, ove devojčice iz Kine navikle su se na svoje nova imena i ne postoji ni jedna prepreka da uživaju sa svojim drugarima iz osnovne škole Jefimija. Ana je prvi razred, prelepo slika, druželjubiva je, ali baš ne voli kamere, tako da je svaki naš pokušaj da Ani čujemo glas ili bar dobijemo jedan pogled bio bezuspešan. Ali njene drugarice iz odeljenja bile su raspoložene da nam pričaju o svojoj drugarici iz Kine. Pa ponekad joj pomažemo kada nešto ne razume i igramo se sa njom na polju. I nekad u učionici kada ona sedi. Ona je mnogo dobra drugarica i uvek nam pomaže oko stvari i mi se trudimo da i njoj pomognemo. Pa kada idemo u boravak, ja i ona se lepo igramo, pa onda kada završimo domać idemo napolje i onda se igramo nečega, jurimo se napolju i tako. Prema rečima Anine učiteljice, ni jednog trenutka nije bilo problema da se Ana uklopi sa drugarima i da prati nastavu. Ana nije imala nikakvih problema što se tiče uklapanja, jer ona je već išla u vrtić sa velikom većinom dece iz ovog odeljenja, tako da jednostavno nije bilo perioda prilagođavanja. Ona je ušla u školu kao i svaki drugi prvak. Deca su je vrlo lepo prihvatila i ona njih, mada je jako stidljiva. Kada smo upoznali Aninu sestru Tinu, obradovali smo se jer je želela da sa nama podeli utiske o školi i svojim drugarima. Ali nismo znali da je Tina kratka i jasna. Šta Tina radi kad joj nešto nije jasno? Pa pitam učiteljice da objasnim kako je. A šta najviše voli u školi? Volim najviše da družim sa drugaricom. I ovoga puta u pomoć da što bolje upoznamo ovu našu sugrađanku priskočile su nam njene drugarice iz klupe. Nas dve volimo najviše da se družimo i najviše volimo da se igramo napolju. Pa ja mi pomažem kako se neki zadatak kažem ili joj objasnim kako treba. Tina je dobra drugarica i voli da se druži i voli sa nama da ako nešto ne zna da im pomognemo. Učiteljica Danijela Čkonjović kaže da između Tine i ostale dece ne postoji apsolutno ni jedna razlika osim imena u dnevniku. Tina im ponekad piše na kineskom, tako da se nada da će do kraja četvrtog razreda ovo odeljenje znati ponešto da prozbori i na kineskom. Saradnja sa Tinom je odlična. Ona od prvog razreda ide ovde u školu, veoma je komunikativna, sarađuje sa decom, sa učiteljicom, nema nikakvih problema u radu. U slučaju da se pojavi neki problem, pruži mi dodatnu pomoć, tako, sve u svemu je odlično. Anu i Tinu smo ostavili da uživaju onako kako najviše vole, bez kamere i mikrofona, sa drugarima i učiteljicama, sa slovima i brojevima.